Sedan mesta. Srećnu 2017. godinu želim svim MTS korisnicima. Svim MTS korisnicima želim srećan i uspešan 2017. godinu. Svim MTS korisnicima želim sreću 2017. godini. Svim MTS korisnicima želim srećnu 2017. godinu. Svim MTS korisnicima želim srećnu i uspešnu 2017. godinu. Svim MTS korisnicima želim srećnu 2017. godinu. Happy New Year to the MTS users. Svim MTS korisnicima srećna 2017. godina. Svim MTS korisnicima želim srećnu i uspešnu 2017. godinu. Svim MTS korisnicima želim srećnu i uspešnu 2017. godinu. Svim MTS korisnicima želim srećnu novu godinu. I just want to say Happy New Year to all MTS users. Partizan. Srećnu i uspešnu 2017. godinu želim svim korisnicima MTS. Svim MTS korisnicima želim srećnu i uspešnu 2017. godinu. Ćao svima, srećna nova godina. It's cold! Ti reći srećna nova 2017. godina, mi ćemo svim MTS korisnicima. Tebe koji on ti leđe. Ćao mi srećna. Srećna nova 2017. godina, svim MTS korisnicima.